pribojavali smo se Turaka, govorili ste da je to vele sila u karateu i to se pokazalo. Opet, da se nadovežem, čini mi se da je Uroš ostavio srce na tatamiju. Pa, Turska je zvanično vice šampion Evrope i ja mislim jedna od najboljih sila u karateu. Ja sam rekao izuzetno, tu još u našem kosturu je Azerbejdžan i Hrvatska. Znači, to je što je problem, ako Turska mora sad njih da dobije, kako bi mi radili u repasažu za bronz. Tu ne može niko da zna, jer su stvarno Azerbejdžanci, Turci, svjetski i evropski prvaci. Ono što je naša reprezentacija, znači, bitno da je podmlađena reprezentacija radila. Tu je bio Starih Jovanović koji je jedini meč izgubio, ono treći meč. I kopije su se lomile na Uroša. Uroš je odlično radio, vidite, ona jedna zasek se izgubio sa pola poena. Po meni je trebalo da bude 2-1 za Uroša, ali Turci uvijek imaju taj sudijski lov, jako je u Novom Sadu. Ne treba kukati, imamo državnog reprezentativca, zvaničnog učesnika seniorskog prvenstva Evrope, koji je po meni odlično radio, osvetlio obraz i Pirota i Srbije.